U opštini Ćuprija uručeno je prvih 30 autosedišta za decu koje je Savet za bezbednost saobraćaja pri lokalnoj samoupravi dodelio građanima po konkursu u okviru kampanje za podizanje nivoa bezbednosti u saobraćaju. Dodeli sedišta prisustvovala je Milena Kostić, predstavnica Centra za promociju bezbednosti saobraćaja iz Novog Sada, koja je roditeljima demonstrirala pravilno postavljanje sedišta u autu, predočila im neke važne mere predostrožnosti prilikom vožnje, ali i greške koje se najčešće prave prilikom korišćenja dečijih autosedišta. Spram nekih statistika koje imamo sa terena, da kažem, iako je zakonom propisano korišćenje dečjih autosedišta, oko 60% roditelja svega koristi autosedišta, a od onih roditelja koji koriste autosedišta utvrđeno je da nekih 80% ne koristi na adekvatan način. Bilo da nije pravilno postavljeno sedište ili da sedište ne odgovara jednostavno uzrastu deteta. Deca se zbog uzrasta, nedovoljne visine i telesne mase do 12. godine života ne mogu voziti sedeći na regularnim sedištima u autu jer su u slučaju da dođe do saobraćajne nesreće potpuno nezaštićena. Dečija autosedišta su specijalno dizajnirana da spreče sve nepredviđene okolnosti sa potencijalno fatalnim posledicama, naglašava Milena Kostić. Mi se vezujemo pojasom koji nam omogućava veću bezbednost pri tako nekim situacijama. Dete svojom jednostavno konstitucijom, svojim građom nije dovoljno stasalo za onaj pojas vozila. Znači, sedište nam služe tu da nadoknade konstituciju, visinu deteta, a s druge strane određena autosedišta koja se voze u suprotnom smeru od smera vožnje dodatno štite dete kao školjka od bočnih udara, glavu i ostalo. Jednostavno, povećavamo sigurnost naše dece pri vožnji. Autosedišta za decu se po određenim smernicama kategorišu od nulte do treće kategorije zavisno od mase deteta i broja godina. Savet za bezbednost saobraćaja roditeljima je dodelio kombinovana sedišta od prve do treće kategorije namenjena deci od 9 do 36 kg. Sedišta se prilagođavaju rastu deteta i mogu se koristiti od godinu i po dana pa sve do 12. godine života.